neko je napisao neki komentar kako la, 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 nešto sam ja nisam uradio u stvari, što sam kao trebao. I onda se vidio da je ono 300 ljudi ispod napisalo neki hate, ono nenormalni, razumeš? Koji ono kao kontraš da nisi zaslužio, pošto se trudiš da, jel da, budeš svugde, da radiš svašta, da, znaš, ono. I onda vidiš koliko ljudi na neku neproverenu stvar, mogu misliti na nešto ozbiljnije, reaguju nenormalno. Ljudi su pisali, znači, znao sam da je đubre. Onda sledeća neka žena piše, kad ga vidim na pijaci, nosom, jako mislim da je pesnikinja, nosom para, slušaj sad ovo, ovu stilsku figuru, nosom para oblake, zemlju ne dodiruje. Usu. Reko, mačari, ala, ovo zve, kao ja idem na pijaci, jako zajeban. Da, kao... E, ali najbolji komentar je neke žene, verovatno tamo neki Beč, Švajcarska, koji ovako stoji ispred... Čekaj, pa zar nije Beč u Njemačku? Stoji ispred Rolexove radnje i drži ovako ruku na kojoj je Rolex, jel da, verovatno kum, i odmah se slik, to je profilna slika, mislim. Dobro, dobro. I piše ispod u komentaru, i mene je zajebo. Čekaj, ja sam hteo, ali glupo je, aj neću. Ja sam hteo da odem na profil te gospođe, pitam, čekaj, kako, kada, kada, gospođo sa Rolexom iz Švajcarske, kad sam ja i u kojoj poziciji bio vas da zajebem, kako sam ja... Šta smo radili, kad smo mi, znaš, da. Ali komentari i mene zajedno. Da. I ispod, naravno, neko kaže, pa znao sam. Znaš, pa znao da. Sam. Da, da. Pa ne, da. Taj hejt kod nas, je se sećate Ninja Kornjače, ovaj, onog filma, to je, mislim, drugi, ne Ninja Kornjače, počeo, Ghostbustersa. Dobro. Drugi deo Ghostbustersa, kada ovaj, ispod Njujorka ide ona magma zelena. Dobro. I svi Njujorčani se tuku, znaš da ono, to je neki kao hejt ide ispod, uh-huh. I oni kasnije tamo nešto idu sa onom, kasnije neki, e ja osjećam da je to kod nas sada, znači da ispod cele Srbije ide neka ta magma u kojoj smo tako besni jevati. Svi su ljuti na sve, svima su svi krivi. Znaš, da li misliš da je to da je, mora da se da, da li misliš opusti. Da li misliš da je možda jedan od uzroka to što smo postali onako materialistički nastrojeni, da onako samo daj lova, daj meni. Jeste, pa sigurno je to. A ništa nam ne treba, jer to zapravo ništa nam ne donosi pravu sreću. Pa znaš, ništa, ono, ali to ne znaš u tom momentu. Zvuči ti nešto super, da. Zvuči ti super da sad ti kao kupiš novi auto, pa da, ono, ljudi, da ćeš dupe, razumeš. Da, ljudi broje tuđe pare, znaš, ono, gledaš tamo ovaj kao nešto, pa su nesrećni zbog toga. Otkud znam, znaš. Da. Ali za kraj misiji, pored svega, za kraj ovog podcasta, pored svega što si ovaj, ovih tema kojih smo se dotakli, šta sve možda i ne valja u ovom našem svetu u kome živimo, čini mi se da si ipak pun optimizma. Šta ti daje taj optimizam i na koji način bi mogao možda taj optimizam možda u jednoj maloj dozi prebaciš na slušalce i gledalce ovog podcasta, da. Jer ja zapravo želim da razgovori sa mojim gostima uvek odišu dozom optimizma, jer dosta je mračenja. Dosta je plašenje ljudi. Ne imamo mainstream medije za to. Mainstream mediji funkcionišu po principu da te smore, da te uplaše i tako dalje. Ja ne želim da imam takav medij. Naravno. Ovaj, šta me, ja sam, nekad mi kažu da sam prepunen ono, optimizma, možda to kao negde, ali meni to prija. Ovaj, ja verujem ljudima, jednostavno i bezoslovno. I to je fazon. Znači, to je, znači, ja verujem svakom. Znači, ulaziš u nešto i veruješ. I ako te zajebe, nema veze. Eto. Pa će biti škola ili... Tako, bit će škola. Ne možeš da ulaziš nepoverljiv. Znači, moraš da veruješ. Ja verujem, ja na kraju krajeva verujem da su, kad tako priđeš ljudima, da i ja verujem da su većina ljudi dobro. Tačno, to je ja verujem. I kad im priđeš sa tim stavom da im veruješ, on će da pukne dobro. Čim ti staviš, znaš i sam, čim digneš gard, digne i ovaj drugi. I onda se samo čeka ko će prvi da krene. Znači, ako veruješ, siđeš lepo, ono, bez garda, pričaš, ja mislim da je sve, plus je optimista, da je sve okay. Plus je optimista što se tiče mladih generacija. Nisi oni su jedan, top. Nisi jedan od onih koji kaže, ja, kakvi su ovi mladi. Ne. Oni samo su da malo ukinu te narodnjake, to ih ono ubija jebati. Da. To će ih satrati. Zašto? I da skontaju da im scrollovanje... Tako je. Da mora, je. Da to scrollovanje na internetu mora malo da se onako... dovede u neku disciplinu, yes, da bi imalo smisla. Jeste.
to i narodnjaci, znači, to će, to je taj šund, znaš, te, pa mislim, svi slušamo ovde, znaš, tebi ta muzika je mnogo bitan, ne, ne pričaju im to dovoljno u školi, da je ta mm-hmm. muzika toliko ono bitan deo bića, da te ono duše, svega, da te to plemenjuje, mm-hmm. da, da si sutra bolji čovek kad, ono, slušaš, osetiš to nešto, znaš, samo poslušaj tekstove, znaš, to je, tekstovi mm-hmm. te navode na loše, znači, ti, ono, to, to su stalno neke zavisti, to su naš ovi klijenci. Dva telefona, pa dva, dva da, telefona. Da, razumeš, i sad klijent sedi s jednim telefonom, on je odmah nesrećen, ono isti sekund je. Da, ali ovaj peva kaže, jedan kad je ona, drugi kad je nova. Znaš, odmah sve pogreš. Dobro, to je parodija, ta pesma. Ne, pa super, ne znam ko peva, to je super, parodija super. Na ta ceo, teo, ceo, ne, ceo neš, fazon. Taj, taj šund, ono nekako podsvesno te, ono, naš, ubija, znaš, ni, uopšte neću ni one kao fore u ukusima se ne raspravlja, po čemu ćemo pričati, razumeš? Ako se u ukusima ne raspravlja. Šta, kao sad ja treba prihvatim da je tamo neki idiot kao, e, isto je što ja i ti slušamo i da. Mi svi ne znam šta, a kao isto je što on sluša jala da. Brata. Pa nije isto, mate, nije 100% isto. Nije isto i možda samo malo više treba da daju šansu tako mladi ljudi je. Koji nas gledaju i slušaju tako. Nečem drugom, da probaju nešto drugo, da vide da postoji. Pa vidjet će da je super u tome. Vidjet će apsolutno da je super. Vidjet će da je super, da će najzad početi da uživaju, ali tu postoji još jedna stvar, imam ovaj... od sestre i od brata, od strica i tu od poznanika, znači, decu koje sad imaju tu, moj će sad 14, znači, koji su sad tu krenuli u taj, kao, ono, teenage uzrast. I taj šund je nevjerovatno, sam sebe proizvodi. Zašto? Jer ti klubavi u koji sad idu, ti klinci, mm-hmm. puštaju to, i sad klinci kojima se ne sluša, pa kao matur idem, tamo su ovi moji drugari, tamo da. Su devojčice, pa da. Bi on tamo malo i da muva. A da. Brate, kad ode na metal svirku, slabo. Slabo razumeš. Rodilo, slabo rodilo. Pa ej, to... premda nije, sad sam bio na Zlo Festu. Dobro. Ovaj, moram, znači, metalci su najbolji ljudi na svetu, to absolutno. Odmah da kažemo. To su najfiniji, najfinija masa. Znači, absolutno. Ti klinci, svi, bili smo Nikola i ja, svi su prišli, dobar dan, jel mogu ja slikam, hvala vam puno, aha, aha, sve pričaju, sva deca fina, znači top, guraju se tamo, skaču, posle sve kol. Znači, da. Nema tuče, ne daj Bože, ili neke gluposti, ispada, ništa. Svi, pazi, na svirci, na koje je ono, 500 ljudi,